Ćao svima. Demonstrirat ćemo danas koje se tipse koriste pri nadogradnji noktiju. Koje su osnovne tipse, kako da znate koje su najbolje i koje su tipse, to jest oblik tipsije za koju vrstu nadogradnje noktiju. Ja sam ovde odvojio 6 najklasičnijih tipsi koje se koriste u salonskom radu. Imamo klasičnu tipsu mlečnu belu, koja se koristi u 90% slučajeva, ajde tako da kažemo. Imamo French belu tipsu, isto tako imamo stiletto nokat, salonsku providnu tipsu, stiletto French i piramidalnu tipsu. Razlika između svih ovih tipsi je ta što prosto morate znati kada koju koristite, one su tu da vam olakšaju sam rad. Znači, ukoliko nekome trebate da pravite stiletto nokte, najlakše je staviti stiletto tipsu, za razliku od toga nećete stavljati klasičnu tipsu pa prosto turpijati nokat, poslužit ćete se odmah stiletto tipsom. Druga razlika, ukoliko pravite piramidalni nokat, koji u preseku izgleda ovako, kod toga nećete, naravno, možete izlivati nokat, ali piramidalni nokat ne možete namestiti ni jednom od ovih 5 drugih tipsi. Razlika, ajde podelit ćemo ih evo ovako u 2 grupe. Evo ga. Ove 3 tipse se koriste isključivo za French. One se nanose na sam početak nokta uz samu ploču. Znači, ne idu u dubinu, već idu uz sam nokat. I kod njih se samo blago čistim acetonom i vatom pređe da se istanji ovaj prelazni deo koji vam neće smetati. Kod ovih tipsi koje u 90% slučajeva koristimo, one se već lepe na samu ploču i jednostavno ovaj prelazni deo tipse i nokta se priprema turpijom za dalji rad. Ovo je 6 najklasičnijih. Olakšat će vam samim tim da ih imate sve i da možete sa njima da radite. Jedna bitna informacija kod French tipsi, to su ove bele tipse, njih koristite ukoliko radite French koji ima, ajde to tako da nazovemo, taj smile line, kako mi to stručno zovemo, koji je dublji. Ukoliko vaš klijent želi da ima ravnu liniju Frencha ili ne ovoliko dubok smile line, prosto, iz tog razloga ne možete koristiti ovu tipsu, mada ja smatram da je tipsa sa smile line-om znatno lakša za rad i da se ravne French linije više ne koriste. Evo ovako, ovde imate, kada kupujete tipse, one se nalaze u jednoj kutiji, ta kutija se zove klasifikator. I svaki klasifikator, ovo su u principu French bele tipse ove, svaki klasifikator kad ga otvorite ima od broja 1 do broja 10. To su veličine samih tipsi ili broj 1 je najšira tipsa koja se koristi najviše pri palčevima, dok broj 10 je najmanja koja se koristi na malom prstu. Okvirno, ajde da kažem ovako, broj 1, 2 i 3 odgovaraju palcu, 4, 5 i 6 odgovaraju kaži prstu, onda 7, 8 odgovaraju domalom prstu, za treći, to jest srednji prst, možete koristiti tipsu 5 ili 6, a 8, 9, 10 odgovaraju najmanjem prstu. Naravno, to sve zavisi kakvu ploču ima sam klijent, da li je ploča šira, uža i tako ćete najlakše moći da odmerite. Kec najveća, desetka najmanja, klasifikator, svaki ima to u sebi da vam olakša.